Kao što ste navikli, i danas vas čekaju najnovije priče iz sveta show biznisa. Ja sam Kristina Branković, a ovo su Estradne vesti. U našoj današnjoj emisiji ugostili smo Marka Gačića. A šta je on to otkrio? Saznajte upravo sada. A kad bi znao gde je sad adresu njenu, otišao joj po prozore. Na samom početku Marko Gačić nam je otkrio da je za njega prethodni period bio itekako uspešan, kako na privatnom, tako i na poslovnom planu. Na svim poljima napredujemo, kao po planu sve ide. Mogu da se pohvalim uglavnom samo lepim stvarima. Srećan sam zbog toga. Markovu karijeru obeležila je pesma Topčina, a nas je zanimalo da li priprema još takvih numera koje će ponoviti ovakav uspeh. Pa to ne možemo da znamo nikad. Ja i Topčinu kad smo radili, ja se nisam nadao da će to biti ovako kao što je, hvala Bogu, prošlo. A nas je zanimalo da li priprema još takvih numera koje će ponoviti uspeh ove pesme. Snimam i svoje pesme i radio sam kavere, tako da sad ću to jedno po jedno da izbacujem. Snimio sam već dva spota, imam još 4 gotove pesme za koje treba da snimim spotove i to je to. Eto, sad ću to malo da se više aktiviram oko toga. Iako kaže da još sam joj drag i da joj kućini pređem prag, dajem sve ove godine za jedan minut pored nje. Grupa Hurricane objavila je novu pesmu pod nazivom Gori štikla. Popularne uraganke snimile su i video spot za istu koju upravo gledamo. Grupa Hurricane, koju od prošle godine čine nove pevačice Sara, Miona i Jovana, nedavno su objavile novu pesmu koja će, verujemo, biti pravi letnji hit. Muziku i aranžman za novu pesmu Uraganki napisao je Darko Dimitrov, dok tekst potpisuje Violeta Mihajlovska. Da li će nova pesma koja nosi naziv Gori štikla uspeti da dostigne broj od 33 miliona pregleda, koliko ima numera Poljupci u Zoru, ostaje da vidimo. A za sada, ukoliko niste, poslušajte pesmu Gori štikla. Sutra od 20 časova budite uz mog kolegu Filipa Belana u njegovoj emisiji Utorkom u 8. I da se vrate godine mlade, ja bi dao tebi. I ova pesma, Žal iz mladosti pogotovo, takođe mladi stvarno vole. Srce na dlanu je nešto meni baš onako na srcu, što kaže, i to je neki ovako pečat. Evo ti srce na dlanu, uzeli ga nek bude tvoje. Što da otvaram čamar i pečer, koga ne te zatam ja. Utorkom u 8 sa Filipom Belanom, utorak 20 časova, samo na DMSAT televiziji.
Bilo je ovo sve od nas za danas, a ukoliko ste nešto propustili ili želite ponovo da pogledate, tu su naši reprizni termini. Do gledanja, uživajte u našem muzičkom programu. Doviđenja!